Zahvaljujući našem današnjem gostu, već 40 godina dižemo ruku i doživljavamo te neke filmski nestvarne momente. Gost emisije Otvorite Atlas, Nenad Milosavljević, poznati kao Neša Galija. Dobro nam došao. Bolje vas našao. Evo, kad sam rekao 40 godina, to znači da je 76, je li tako, ako je matematika dobra, ta jedna Galija krenula iz Niša i ona još uvek vrlo uspešno plovi. E sada, ne znam, možda ne znaju svi naši gledaoci, ali kako je Galija dobila ime i zašto to se ne zove Lađa, Barka ili možda Čamac? Ime smo dali definitivno kao Galija, ta ista ekipa. Kada smo dobili poziv da učestvujemo na Zaječarskoj gitarijadi 78. godine. Tada se gitarijada održavala negde, ja mislim, januar, februar mesec otprilike. U Domu vojske u Zaječaru. Tako da je 77. u stvari, kada smo započeli pripremu za taj nastup u Zaječaru, morali da konačno damo naziv benda. Ja znam da smo sedeli jednom u toj kafani mučeći se oko tih imena, razne imena su tu padala na pamet kako se zovemo i onda ja jednom trenutku pitam ovog Gorču gitaristu, ili bre, kako ste vi dali ime ovom vašem bendu? Pa više ova dva lustera, kaže, ovde, što vi se... Ja rekao, odlično, onda ćemo mi da se zovemo po kafani. I tako je nastao naziv. Svi su se složili jer nam je to bila prirodna sredina. Znaš, nekako smo to... E tad nije ni bilo kafića, znaš. Ja mislim da je možda bio jedan kafić u Nišu. A kada pogledaš sad ovako preko ramena, da li si za 40 godina uspeo da odeš na drugi kraj sveta, da voziš kola lepa i na Bahamima da imaš vilu? Sa vilom ne stojim dobro. To nisam uspeo. Na Bahame sam stigao, ne kolima, nego brodom. Svirali smo tamo jednom. Ja mislim da je to bio baš neki doček nove godine našim ljudima tamo. I tako da sam, eto, na Bahame sam bio. 2002. tako neka godina je bila, nešto, ne znam tamo. Jednom samo. Ali eto, stigao sam. Dakle, Galija je jedan od onih bendova, jedan od onih grupa koje je stalno na točkovima, a da li na tim putešestvima, da li si negde još uspeo da vidiš ulicu kao što je Skadarska? Uvijek sam tragao za tom ulicom Skadarskom, u pežurativnom smislu. A to je ona ulica koja u stvari je ulica nekakve moje sredine, nekakvog mog bića, kako bih rekao. Svako ima neku svoju ulicu, znaš. I uvijek u tim nekim gradima prosto tragaš za nečim što je u stvari osnovna specifična težina tog jednog naroda koji živi tu. Jer jedna je priča kada gledaš grad iz ugla tog nekakvog turističkog aspekta, a sasvim je druga priča kada siđeš u ulicu među ljude i onda potpuno drugačije vidiš priču, zapravo tek tada zapravo stvarno upoznaš mentalitet ljudi. Ja bih, na primjer, volao da svako bude u prilici da nekako što više sazna o tim različitim narodima. Mislim da bi u tom slučaju odnos prema ljudima i onom što ne razumeš u životu, a to je najčešće onda razlog svih antagonizama na svetu, ne bi ni postojao. Jer tek kad upoznaš ljude ti shvatiš da tu praktično nema nekakvih razlika, ima različitih običaja, ali su oni isto tako lepi i divni kao i tvoji. Galija je dosta proputovala, ali 29. decembra će prvi put doputovati u halu sportova. Tu niste imali prilike da svirate, ali tu ćete obeležiti jubilej koje obeležavate ovaj godin. Pa upravo zato smo izabrali tu halu, pogotovo što je ta hala pruža taj nekakav rok nastupa, je tako da ga zovem. Posle 40 godina bilo je prirodno za mene da se vratimo praktično korenu, znači onom samom početku i da nekako tako konceptualno bude postavljen koncert u smislu da se napravi neka, kao neki vremeplov onih pesama koje su bile najkarakterističnije ili one pesme koje su pravile taj neki zaokret, taj neki promene kursa. I onda na kraju presekao sam i rekao, ajmo da onda da sve svedemo i da to bude najjednostavnije, neka to bude noć muzike, neka to bude samo sećanje
na vreme kroz koje smo mi prošli. I ovim putem mi pozivamo sve na tu plovidbu 29. decembra. Biće onako kao što je i za prethodnih 40 godina fenomenalno. Zdravlje Bože. Nešo, hvala puno što si bio gost emisije Otvori Atlas, a vi naravno uživajte u muzici koju prave momci iz grupe Galija, pa da još dugo, dugo godina dižemo ruku, dignemo obadve i da doživljamo te filmski nestvarne momente.